Hier ist das erste deutsche Fernsehen mit der Tagesschau. Good evening. Good evening. Buenas noches, señoras y señores. Mesdames et messieurs, bonjour. Guten Abend, meine Damen und Herren, und herzlich willkommen. Willkommen. Iz glave. Pred mikrofonom je Miroslav Miletić. Iz glave. Ovaj program ne preporučujemo za slušanje. Za slušanje ove emisije potrebno je da se pridržavate propisane terapije i uzimate dosta tečnosti. Iz glave. Gledam danas po vestima, novinama, internet, vamo, namo. Danas je valjda godišnica od kad je umro Milan Mladenović iz ove grupe EKV i tako dalje. Katarina druga, pa Ekaterina velika i tako dalje. Tako, danas smo godine. Da, sad se sve svi ono razmrsili i počeli da pišu vamo, namo, kako to. I sad gledam to iz perspektive mlađih, znate. Ja sam u to vreme, kako bih vam rekao, živeo s tim i bila mi je svakodnevnica. Gledao sam te konste, išao vamo, namo, levo, desno, radio intervjue, družio se, gledao ljude. Ali gledam sad recimo nekog koji ima 15-16 godina ili koji ima 20 godina i sad čita recimo nekome ko je umro kad se rodio i tako dalje, mislim kad se on rodio, ovaj je umro i tako dalje. I sad ispade to EKV, vamo, namo, a s druge strane gledate u kom društvu i u kom vremenu i u kom istorijskom trenutku se to objavljuje. Znate, u stvari hoću da vam kažem, ta EKV, ta grupa i taj Milan Mladenović, jesu oni značajni za rock'n'roll i tako dalje. Ali daleko, da su u to vreme toliko pisali o toj grupi, kao što danas pišu. Ja ne znam, mislim. Neke stvari ne bi bile takve sigurno. Hoću da vam kažem, to je od uvek bio kao što je i danas rock'n'roll. I nikada to nije bilo toliko veliko, popularno, masovno i tako dalje. Bilo je pitanje ukusa i pitanje kako bih vam rekao, obrazovanja, vaspitanja i tako dalje. Nije svako slušao EKV. Nije, brate, EKV ni za svakoga. Ne treba svako ni da sluša. A gledam danas, mislim, sad kad otvorite Facebook ili Twitter, pa svaki treći post ili svaka objava, sve ovo kao Milan Mladen. Pa sad su mu dali ulice u Zagrebu, ulice u Beogradu, trg, u Pančevu, vamo, nam. Čoveče, ne mogu da verujem, mislim, šta napraviš. Čovjek koji je neosporno. Iz glave. Neosporno, najtalentovaniji od svoje generacije. Da je živ danas, mnogi ne bi smeli da sviraju od sramote. Ali, kada je nestao Milan Mladenović, otvorila se ogromna rupa, pa su to sad neki polovnjaci popunili, znate. Tako to ide, kad nema velikog, onda dođu njih desetak manjih. Ali, za svoga života i za vreme dok su radili i dok su svirali, članovi benda EKV nisu baš bili ni maženi ni paženi. Na kraju krajeva njihove tragične sudbine sve najgovore, mislim. Svi su nastradali osim Milana od droge, svi su nestali i umrli zaboravljeni i tako dalje, i Margita i svi ostali. A u vreme dok su radili, kad su stvarali, kad su bili u punom naboju snage, kada su stvarali tu muziku koju danas mnogi dižu u nebesa, niko reč nije hteo njima da... Nisu radio stanice emitovale njihovu muziku. Ja vam ovo pričam s punim pravom, jer mi smo recimo tada svirali tu muziku. A znate, kad je recimo EKV svojevremeno objavio na album, kako se zvao, Dum Dum, ono, tako, to niko nije teo da emitu. Bi direktno protiv slobe u glavu, brate mili, očigledno. Razumeš? Ali niko nije teo da svira. Ne. Pa kad su radili za vreme rata, ono, Rim Titi Tuki i tako dalje, slušaj vamo, ono, onu antiratnu muziku. Pa to niko, mislim, samo što ih nisu pohapsili, brate mili. A sada,
Sada svi o tome pričaju, svi Bog zna kako. Kakav smo mi narod? Kakvi smo mi ljudi? Pa da ste više slušali EKV u vreme dok je Milan Mladenović bio živ, svi vi koji danas to nešto lajkujete, čast izuzecima, naravno, ja ne pričam ovo svima, ne bi bilo ovako na kraju krajeva. I zato hoću da kažem ovoj omladini da nije baš to tek tako. Jer ja da imam danas 17-18 godina i da čitam o EKV-u, ja bi se pitao, čekaj, gde su spomenici, gde su ulice, trgovi, gde ovaj čovek je, mora da je bio, ne znam, da je prodavao milijardu ploča, da je svuda, da nije silazio s televizija, sa radio stanica. Ne, bili su alternativa, svirali su po manjim klubovima, retko kad po nekim halama i tako dalje i tako dalje. Na kraju krajeva to im i nije bio cilj. Njima kao muzičarima, pogotovo ne Milanu Mladenoviću kao autor. Neosporno jednom od najvećih autora rock muzike koju smo ikada imali. Ne samo u Srbiji, nego ovde što kažu sada u regionu, mislim i to. Na kraju krajeva rođen je u Sarajevu, žive u Beogradu, svirao gde god bilo struje. Iz glave. Iz glave. Ali tužno je to kako posle tek nečije smrti, pa sad eto 20 godina, tako danas 20 godina, pa sad kao ovo. Mislim, muka mi je od toga stvar. Muka mi je zaista. Muka mi je kad gledam te priče danas, te ne znam ovo. Retki su oni koji mogu danas uopšte nešto o tome da vam pričaju. Prema tome, na kraju krajeva, proverite diskoteke svojih roditelja, proverite tamo u onim starim pločama kojih ima negde, da li ima neka ploča od EKV-a. Pa ako ima, onda u redu, ako nema, onda nikom ništa, onda šta da vam kažem. Da. Tako vam je to u životu. Tek posle stvari dođu na svoje mesto kada nekome to više ništa ne znači. Jer pazite, recimo, dok je pre 20 godina, to je bilo koje godina? 94. je li tako? Bio rat. Tad su ovo turbo, folk, ove pevaljke, danas što ih prozivaju verovatno zbog ovih seksi skandala. Tad su uveliko divljali narodnjaci, pa su pevali one ratne pesme, ono, braća Bajić, pa ovo ono, pa se išlo, to su neki su bili izdajnici, neki su bili patriote, razumete? Tako dalje. Pa to je strašno, 93. 94. inflacija, 94. godine dinar bio jedna marka. Draga deco, ja to vama ne mogu da pričam. Ja to vam, meni je muka od tog vremena da vam pričam. Vi koji ste tada rođeni, pa rođeni ste u najgore moguće vreme. Za razliku od ovog najgore moguće vreme za rađanje. A sada živite u najgore moguće vreme za život. Tako šta da vam kažem, vaših 20 godina je najgori mogućih 20 godina kad ste našli i da se rodite i da idete u školu i da živite i da mislite i sve, ja ne znam šta da vam kažem. Mislim, glavu gore, naravno, ne treba čovjek da klone duhom. Ne mogu dalje pričati, hoću da zamračim opasno i sve će da ode bestraga. I onda će da bude kriv od đavo, mislim, ne vredi. Vi mene sada pitate kako sam ja živio 93. 94. Ja ne bih znao da vam kažem. Ja moram se predam u miliciju, isto koji što sad ne znam da vam kažem. Da u miliciju, sve da priznam i oni ako znaju da mi objasne, ja ću kažem, jeste sve potpisao. Evo, ako ima neko da mi objasni kako uspeva, a pogotovo 93. 94. kada je to bilo već, mislim, graničilo se sa, to su bile, kako bih vam rekao, iza
granica mogućeg, iza granica postojećeg, iza granica shvatljivog. Iz glave. Neshvatljiva lakoća življenja je tada bila. Ovaj, za razliku od današnje neshvatljive težine življenja. Nije meni do mene, ja sam to rekao 100 puta, niti mi je do ove moje generacije, nego gledam danas kako danas neko ko ima 15-16 godina i ceo dan mu se po Facebooku iskače neki Milan Mladenović, neki EKV, nešto kao Rimtiti Tuki, kao Jesen, mi menjamo, kao da je bilo nekad, ne znam, ljubav, samo par godina zanadi. I gledaš odjednom, ko je ovaj, brate mili, mislim, nigde ga nema u istoriji, nikoga nigde ne pominje, samo ga pominju jednom godišnje. A za to vreme, u duši zvecka ceca. Za to vreme i za svakog ubla vreba keba, brate mili. Iz glave. Iz glave. Natašica ova, kako se zove, i tako dalje. Pa to je bio, mislim, haos. I bez... Da su oni tada, znači ovo hoću da vam kažem, da su oni tada zaista imali taj značaj, kao što to danas izgleda kad ovo čitati pište, ova zemlja sigurno ne bi bila ovako. To da vam kažem odmah. Jer uticaj kulture, pop kulture, subkulture, alternativne kulture, stanje u društvu, svest građana, vamo, namo, sve to utiče na formiranje društva i na to kako mi danas živimo. Pa pošto oni tada nisu bili toliko značajni ko što sada se priča, jer su bili stvar manjine, zato je to ovako danas. Na kraju krajeva, možemo mi da odemo u 93. i 94. da iskopamo šta su tada bili glavni hitovi i to. Tad su bile te 90. kao. To tad bio onaj doktor Igi, Ljigi, oni, ko je još bio, jasni, ne znam stvarno. Bolje da ne pominjem. Ovo su bili sitni tiraži, male sale, ali vidite, prave stvari, s druge strane, hoću još i ovo da vam kažem, prave stvari uvek nadžive. I dobro je da se o tome, ja ne kažem da ne treba o tome da se priča, nego mi je krivo, žao mi je, kad vidim kako se danas kite tim perjem, kako se danas svi, danas maltene svi su se poznavali s Milanom Mladenović. Danas maltene svi su svirali. Što bi rekao moj drug Bibe, u ovoj zemlji treba da umreš da bi te shvatili, brate. I da bi te priznali da nešto vrediš. To vam je palanka, deco. Palanka vam je to. Nikad neće da vas pohvali ili da vam da pravu meru i da vredno je vaš rad dok ste tu živi. Ako iskočite malo, klepit će vas po glavi da vas vrati u nivelu, u nivelaciju dole, u prosek. Ali zato jednog dana kad vas ne bude bilo, svi će pričati kako ste bili sjajni. Odavno tako nešto. Ova zemlja nije znala da ceni. Daj da mu damo jedan trg. Pa šta će mu trg koji đavo sad kad je mrtav 20 godina, bre? Gleda s neba i smeje se. Mi smo zemlja koja ne zna ništa da ceni. Mi smo zemlja koja ne zna ništa da vredne. Mi smo društvo, narod. Mi smo takvi, znate. Gledaš samo danas, za sutra, ugrabi, gledaj, čapi, najedi se danas, namiriši se, obuci se, vidi da uvatiš neku dobru ribu, pazi da te ne snime na nekom porniću. Iz glave. Iz glave. Ali će da gledamo porniće. Ima da bude. I tako smo došli do 2014. Ako se pitate kako smo došli dovde,
Eto vam odgovora na današnji dan, na 5. novembar, kada je tačno 20 godina od kako je Milan Mladenović otišao čovek u Brazil, bre. Živeo tamo, svirao muziku, hteo da se vrati, ali ne vredi. Znate kako, svako ima svoj dan. Njegov je došao ranije nego što su svi mislili da treba da dođe. Ali ono što je ostavio, samo to da uzmete da slušate, pa će da vam bude sve jasno. Tako da mi je malo danas mrsko kad gledam ovo po TV emisijama, po društvenim mrežama. Mora da će večeras da bude neki dokumentarni film, mora da će večeras negde da sednu neki da razgovaraju o njegovom značaju i tako dalje. Biće sigurno tribine neke, nešto. Recite nam nešto više o Milanu Mladenoviću. Šta bi danas rekao Milan Mladenović? Rekao bi vam fuck you very much, eto šta bi vam rekao. Iz glave. Iz glave. Ne bi vam rekao ništa, ne bi došao, brate Milo. Ne bi vas udostojio razgovor. Danas će sve radio stanice u ovoj zemlji koje nikad nisu svirale EKV dok je bila grupa u punoj svojoj snazi. Pa ko je pre 20-25 godina svirao EKV? Aj recite meni. Jesu svirale ove stanice sa nacionalne frekvencije, što su kao slušane to ovamo nam. Pa šta sviraju danas? Koju muziku? Pa koji mladi autor može da se probije? Koja mlada rock'n'roll grupa može da se nada da svira na nekoj nacionalnoj? Pa nema šanse, brate, ako nekom ne plati debele pare da uđe u neku TV emisiju ili u neku radio emisiju. Pa ko? Aj recite mi. Ja ne kažem, ja namerno emitujem to, te grupe mlade, nove, zato što mislim, eto, pusti, kad već treba da svira o muziku, svirat ćemo novu, mladu muziku, mlade ljude, da vidimo šta znaju. Ja u ovoj emisiji ne sviram EKV, ne sviram električni orgazam, ne sviram, ne znam nija koje, film, prljavo kazalište, ovo, znate zašto? Zato što sam ja to svirao pre 20 godina na radiju. Ja nemam razloga to danas da sviram. Ali eto, dođe tako taj dan, kao što je današnji dan, i iznervirate tako par nekih stvari. Šta da vam kažem? Evo vam jedne od Milana, ove, ovako iz glave, što bi se reklo. Iz glave. Direktno sa neba. Treba da se čisti. Katarina II. Svojevremeno je objavila ovaj album. Još nisu bili EKV, nego K2 ili ti Katarina II. I to je bilo posle Šarla i posle, ne znam, posle su se nazvali EKV, pa su objavili još neke mnogo bolje ploče i mnogo značajnije i mnogo veće hitove. Hitove. Nikad nisu imali hitove. Oni samo imaju dobre pesme. Teško da imaju loše pesme. Ali tako vam to stoji u životu. Evo, direktno se uključujemo na nebo. Od anđela sa neba. Treba da se čisti. Pevali su i pre 20 i nešto godina. A mogu recimo da vam kažem da je ovo najnovija pesma. Najaktuelnija. Katarina II. I Milan Mladenović. U pesmi Treba da se čisti, od početka pa do kraja. Indomie nudle vam predstavljaju Iz glave.
18. sezona. Apsolutno neodoljivo.